Brate. Pa ne, ono, da, imamo propust mali, pošto u montaži nešto se nisu... Nešto nije viđeno? Pa da, ne, propustili su taj mail i sada, brate, ne možemo da gledamo, brate, booty call. Ali nema veze, brate, jel imaš lepake? Nemam, imaš ti. Brate, daj bar da se navarimo sa nekim sintelonom, ono. Let's go. Kao što vidite, booty call kojeg nema, danas sam se jako razočarao, tako da dokada sam joj uvijek dajler i nadmijel. Zamisli kao Anđela, kao što reći, kao hoćeš malo... Hoću, brate. Zamisli, uradimo emisiju, brate, na semaforu, ono, znaš. Peremo šoferke i šibamo lepak, brate. Ili na helijumu, brate. Mislim na helijumu da pričamo sve. Helijum je, ano, za cupi, ono, to je izvaljena fora, brate. Što ovo nije izvaljena fora? Lepak. Pa, mislim, jeste, da, 80-ih, 70-ih. To su te godine. Brate, nikad nisam duvo lepak, brate, ono, kažu da je ludilo. Ja sam, kad sam bila mala, jela... Iskreno, Jesi? Nisam, bre, brate, ne, ja... Ja, bro, ovo je dobro pitanje za sve goste. Jesi duvo lepak? Znaš kao, si duvo lepak, ej. Ja sam malo jela onaj lijepak za papir kad sam bila mala. Znaš onaj što se ovako... Oho. Nije oho, oho, je ozbiljna priča, onaj kao bijeli. Bijeli oni, da. Carbofix, jeli, tako kažem. Hvala, režija. Ali ne bi mogli mi taj semafor da odradimo bez naše Marine. Tako da, Mare, Marina, da li se čujemo? Dragi kolege, ja vas odlično čujem, interesuje me da li vi čujete mene. Jasno i glasno. Da li si ti nas odlično čula da nisu ubacili booty call u košuljicu? Rešit ćemo to drugom prilikom sigurno. Ja bih voljela da ovo uključenje posvetim jednoj pre svega posebnoj osobi, a zatim i izvanrednom glumcu. Naime, pre 3 godine, tačno na današnji dan, prerano nas je napustio glumac Nebojša Glogovac. On je bio moj omiljeni glumac i ostao moj omiljeni glumac, a sigurno sam i velike većine ljudi koji su imali prilike da uživaju u njegovim ulogama, na primjer u filmu Klopka ili Bure Baruta ili Ubistvo sa predumišljem, kao i film Huddersfield i istoimena predstava koja nikada nikog, ja sam je gledala 6 puta, nikada nikog nije ostavila ravnodušnim. To je naravno još mnoštvo njegovih uloga, a mnogi kažu da je zapravo sve svoje uloge zaista igrao od srca, što smo svi mogli da vidimo i zato smo ga i voleli. Nažalost, kao novinar nisam imala prilike nikada da sarađujem sa Nebojšom Glogovcom, ali sam ga jednom prilikom upoznala na modnoj reviji gde sam bila model. Naime, nosila sam neke izuzetno visoke štikle i stajala sam na vrhu nekog stepeništa, onako prilično uplašena da krenem da se spuštam niz to stepenište. Nebojša Glogovac je naišao, video da imam problem, onako se džentlmenski popeo gore, dao mi ruku i uz njegovu pomoć sam uspela da siđem niz te stepenice i tu je zaista pokazao da je izvanredan čovek i veliki džentlmen. Pre 3 dana zapravo izdata je knjiga koja pod nazivom Glogi, koju je napisao novinar Aleksandar Đuričić, a u kojoj su govorili njegove kolege i njegovi prijatelji o tome kakav je on zaista bio. Tako da mi smo došli u knjižaru da pokušamo da pronađemo tu knjigu, međutim obavestili su nas da je knjiga u potpunosti rasprodata pre nekih sat vremena. Sada ja predlažem da svi oni koji su voljeli Nebojšu Glogovca svrate u knjižar, jer će već od sutra biti novih knjiga koje će biti naručene večeras. Kako biste ga zapravo upoznali? Kako bismo ga svi upoznali onako kako nismo imali prilike i čuli kakav je zaista bio zapravo kao čovek? Volela bih samo da dodam da će on zauvek ostati upamćen kako po svom velikom srcu, tako i po velikom broju uloga koje nikada nećemo zaboraviti, i ovom prilikom hvala mu zaista za sve. Hvala tebi, Mare, puno na ovom uključenju. Sve si predivno rekla, prosto ne znam šta da dodam na ovo, ali definitivno je zadovoljstvo možda saznati nešto o njemu što do sada nismo znali u ovoj knjizi, od njegovih prijatelja i svih ljudi koji su pisali. I također, hvala ti puno na lijepim riječima za stvarno jednog od naših najboljih glumaca i vječno mu slava za sve što je ostavio, sve uloge i priče. Džentlmenski je podva kao što je bio sa tobom.
Hvala ti, Mare. Mislila sam da će još nešto da kaže, ali definitivno... Ne, brate, pa da, Glog je bio stvarno žestoka legenda, brate, faca, ono, markantan gospodin naš. Imao je tu, brate, mušku njušku, brate, naš, za razliku od... Po meni možda i najbolji glumac naš svih vremena. Da, da. Jedan od, definitivno, da. Ja ne znam, stvarno, i u ozbiljnim ulogima, i u komedijama, ono, dramaturgija, sve... Ne znam ko bi mogu da mu parira, stvarno. Pa definitivno je svako iznio ono što bi se reklo do daske. Bukvalno da si toliko u svaki njegov lik, on je uspio nekako da nas unese i da nam definitivno prenese sve što taj lik. Drago mi je za taj tiraž knjige da je momentalno raspravat, brate. Da, da. Da. I dok imate vremena, nabavite vašu knjigu, ja sigurno hoću. I veliki pozdrav za novinara koji je pisao. Tako da, mnogo lijep gest i mnogo lijepa priča. Volimo Mare, kad nam se Mare ovako javi sa nekim lijepim pozitivnim informacijama, definitivno. A boli Mare, malo pakle ovaj. Brate, i onda dođe kolega. Pa ja, brate, si duvao lepak nekad? Nisam lepak nikad. Nisam ni ja, brate, moram da probam. Možemo sad posle nisam. To je bravo. Da, da. E, samo, ali samo Sintelon, brate. Evo, pripremili smo ovo, tako da može se definitivno. Ne, tigar nije za to, a? Ono je žuti, ono je. Može, brate, daj bilo što. Sve kaj? To je to. Angela. Zinjavam se. Samo sekund, samo sekund. Žalim se. Ajde kad smo već kod filmova, serija i situacija, da malo mi kažemo ljudima nešto što nisu možda znali o vama. Šta vi slušate, šta vi gledate, ko ste vi zapravo ovako kao ličnosti van onoga što nam dajete kroz vašu muziku? Pa ja najviše od muzike slušam domaći rap, ovako kad sam u ovakvim nekim situacijama, ovako kad pijem i to volim i narodno i sve, ali domaći isključivo. I što se tiče filmova i serija, isto sam ljubitelj domaće kinematografije. Volim i strano da pogledam šta je dobro, a domaće sve propratimo. Tomi majonez nikako, samo domaći. Samo domaći. Ne, šalim se. Ne, samo domaći, stvarno. I ono uveče pred spavanje obavezno nešto domaće mora da mi ide. Da mi ide na TV u laptopu gdje već puštam. Da. Da, majke. Ja, brate, što se repa tiče, to je muziku pretjerano, znači najviše slušam repčinu, gotivim taj old school 90-te i uglavnom strani rep, a što se tiče filmova i svega toga, isto samo domaće, brate. A znaš šta je najluđe kod mene? Ja rap skoro i ne slušam. A domaći uopšte ne slušam. Brate, ja slušam i domaći isto. Stvari, kad bolje pogledam, slušam i domaći. Ko su vam uzori onda? Od stranih ili... Sve jedno, zbog koga počinjete priču, ko vam je nekako guru, tako kažemo, neko ko vas je oblikovao manje više. Pa kao guru. Mene je prvi put, da kažeš, možda izbog njega sam i krenuo da radim, mene je Monogamija odrao u studiju prvi put, ja sam sa Zvezdari, znači sa Lijona, to je još prije, kad ste vi Redaljku snimali, recimo tu negde, u tom periodu, on me odveo kod Eufrata, tad sam krenuo da radim i tripujem da i on, i tad sam dosta slušao, njega slušam i danas, ali ove malo starije pesme. I mislim da je i on dosta uticao na mene, dobro, Mikri, ti, Sindikat isto u jednom periodu, Bad Copy, nemam pojma. Ima mnogo kvalitetnog domaćeg rapa, nije to, brate? Ne, ne, ima, nego ja, znaš, ne mogu slušam, ne slušam i se, brate. Da, ne znam, ja mogu, strano mogu da pogledam spot neki dobar nešto, inače ovako, ništa stane. Ja šta znam, pa mislim, definitivno da mi je to Mikri bio ono kog klincu, jedan od najvećih uzora, uz njega sam i odrastao, živio zgradu preko puta mene. Pa izađeš napolje, vidiš njega. Bukvalno, brate. I onda smo peglali basket zajedno i tako dalje. Provedeli dosta vremena još kad sam bio mali i tako dalje. Ali Ko je bolji u basketu? Pa ja, brate. Pa šta znam, ranije me, stvarno me drao, brate. Ali jebi ga, sad sam ja malo kako sam izrastao, bio jačo, već druga je priča, znaš. Mikri, brate, isto ozbiljeno, jako, jako ozbiljeno basketaš. I košarkaš, igramo sad zajedno u ekipi, igramo ligu, u neku biznis ligu igramo, tako da cepamo to svaki vikend. Šta je to, je to neka takmičenje ili kao samo? Ma da, igra se ta biznis liga, to je kao rekreativna liga i možeš da prijaviš, da, možeš da prijaviš svoju ekipu i cepate. Možeš da prijaviš kako god hoće, možda mi da skupimo se, prijavimo ovdje, igramo. Ne, misliš, niste na birovu, prijavljeni ste svi i to. Ne, biznis liga se zove... Zezam se malo, brate. Ja rekao, brate, stvarno... Ne, kao, znaš, u kraju, zdravstveno, socijalno, penzijono. Dobro, pa.
Kao iz kulera. Iz kulera kao da, džeske. Ajde, mislim da je veliko zadovoljstvo stvarno napraviti pjesku sa nekim koga gledaš kao uzora manje više i da vam bude tu i oko muzike i oko svega podrška. Tako da, ajde, hoćemo li da puštimo? Brigitte Bounce. Pa normalno, normalno. Režija, Brigitte Bounce, Fotomikri, ako može.